Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov sastao se u Ankari sa turskim kolegom Mevlutom Čavušoglu. Tokom konferencije za novinare posle sastanka, kako prenosi Reuters, Lavrovu je postavljeno i jedno neprijatno pitanje. Novinar ukrajinske televizije pitao je šta je sve ukradeno iz Ukrajine osim pšenice i šta je sve Rusija uspela da proda. Lavrov je zatražio da se pitanje ponovi, a zatim je odgovorio: "Vi Ukrajinci ste uvek preokupirani šta možete da ukradete i mislite da tako svi drugi razmišljaju. Odgovoriću vam. Mi sprovodimo ciljeve koje smo javno saopštili, da očistimo istok Ukrajine od represije neonacističkog režima. To je ono što radimo, a pšenica, objasnili smo danas, da se ona ne može besplatno transportovati na svoje destinacije. Rusija nije napravila nikakve prepreke za to. To zahteva da predsjednik Ukrajine Zelenski izda naređenje. Ako se on i dalje pita za bilo šta tamo, on treba da dozvoli stranim i ukrajinskim brodovima da uđu u Crno more", rekao je Lavrov, a zatim se je zahvalio novinarima, posle čega je konferencija za medije bila završena. Prenosi Alo RS.